Stojíš od mene. Aj pravi si mi da ne vidim da si seks. Aj ti ljubavi, daj mi. Daj mi sreću. Daj mi ljubavi. Hoćeš li daš? Jebo da neće dečko mi da, brate. Ovo ide na story, znaš. Dovoljno ti. Mislim, live je sad je ono na... A, live, a, dobro, pozdrav svim gledalcima. Pozdrav svim gledalcima, dobrodošli u YouTube kanal May & Jay. Danas ćemo pokazati kako zaista dečka na koji način i kako dobiti od njega ono što želite. A sada, krenimo. Ljubavi. Ljubavi. Nemoj samo da ležeš i da ježeš po cijel dan kako stomačenje imaš. Ja prte stomačenje muti po šikoli. Papa! Papa! Šoka. Šalim se, nemamo ljaško tog stomačenja. Nemamo baš lepo. Sreća moja ljubav. Onda malo onako na finjaka. Pa onda... Kad se plonim danima. To pršti pre. Pa malo pre za meni. Nemam se baš luči. Jeli sreća. Ozbiljno ide moj. Ajde nazvu to. Zašto snimaš?